U svakom novom danu traži ljubav i sreću. Ne odustaje lako od svojih bitki i borbe. Ako je jedna bila uzaludna, možda će druga da bude beričetnija i bez tegoba. Ne odustaje od usijanih snova zato što se nisu ostvarili. Ne gubi nadu u svojim molitvama upućenim Bogu ako jedna nije uslišena. Ne mrzi sve cveće i ruže zato što si se uboo na jedan trn. Veruj u ljubav ako ti je neko bio neveran ili ti nije uzvratio reč volim te. Ne krivi svoje prijatelje ako te je samo jedan izneverio i prevario. U životu uvek postoji druga šansa. Bolji prijatelj, nova ljubav, jača snaga. Ljude koje kroz život upoznaš nisu samo puka prolazna lica, oličena rečju propalica. Od nekih dobijaš samo blede portrete i grafičke skice i oni ti ostaju samo zaborav i odlaze iz tvog života kao skitnice. Lagano i polako umire svaki čovek koji ne čita i ne putuje, koji sebe pretvara u roba svojih navika. Polako umire, a nije ni svestan da treba da promeni boju svojeg odela i da počne da priča sa ljudima koje ne zna i ne pozna. Na svakom rastanku nema pobednika, jer ne postoji čovek koji ponekad ne gubi. Svako srce u životu bar jednom zaplače i zaboli. Gubi i onaj koji nevino i iskreno ljubi. Zbog tuge svačija duša polako vene. Mladost prolazi i slike blede, ali ostaju večne uspomene. Na kraju i rastanku pobednika nema. Ostaju samo flaše i čaše prazne i spijene i sećanja na lepe dane zauvek izgubljene.